gde smo stekli znanja kako da svoju prezentaciju napredimo i kako da bolje prodamo ono čime se bavimo i naravno Slavica koja nesebično deli svoje znanje i iskustvo. Predivno. Daj mi jednu sigurnost u predstavljanju nekih svojih radova, svojih novina u radu i uopšte u obraćanju javnosti. Moram da kažem da su prezentacione veštine za mene zaista oduševljenje, pogotovo jedna rečenica koju je Slavica rekla, to je da su emocije transportna traka između prezentatora i publike.